Starac Nektar je Vitalis iz Kamarize, jedan je od najpoznatijih savremenih duhovnika Grčke. U 85. godini života ima dovoljno volje i snage da razgovara sa brojnim grupama koje stižu iz pravoslavnih zemalja širom sveta, iz našeg regiona posebno. Naš prevodilac, Natalija Beograđanka koja živi u Atini, dobro poznaje starca od 2009. godine. Svake nedelje mu napiše po jedno pismo na koje on uvek odgovori. Natalija pomaže i mnogima koji putuju u Kamarizu do starca i kaže da je do sada odvela tamo i desetine veoma poznatih ličnosti iz javnog života Beograda. Govori nam da svakoga dana u Kamarizu stiže nekoliko autobusa hodočasnika i da je u danu kada smo mi stigli prispelo još drugih šest, a prethodnog dana takođe sedam autobusa iz Srbije, Bosne, Makedonije, Crne Gore. Svakoga dana je tako, a tokom letnjih odmora posete su daleko brojnije. Natalija nam dalje svedoči da je sigurno reč o hiljadama poklonika koji sebe smatraju duhovnom decom starca Nektarija Vitalisa i koji redovno dolaze kod njega nekoliko puta godišnje. Mnogi među njima tvrde da su se izlečili zahvaljujući molitvama i blagoslovu baš ovog sićušnog starca. O njemu je na srpskom štampano već nekoliko knjiga, Srbi su o njemu pravili i dokumentarne filmove. Priloge koji ostaju iza hiljada srpskih hodočasnika koji ga neprekidno posećuju, starac Nektarije pažljivo usmerava ka pojedincima i institucijama u Srbiji kojima je pomoć neophodna. Prema blagoslovu i ideji starca Nektarija Vitalisa, njegova duhovna deca prilozima koje su sami obezbedili, podižu u Valjevu novu crkvu posvećenu svetom Nektariju, Eginskom čudotvorcu. Naša grupa, koja je zahvaljujući prevodiocu Natali dobila dozvolu da snima starca Nektarija Vitalisa, predala mu je i nekoliko pitanja na koja će nam on davati odgovore. Me megali hala, kje eftihije artizoizmu simera. Osećam veliku radost i sreću u svom životu danas, draga moja braćo iz Srbije, koji ste došli da intervjuišete jednog skromnog sveštenoslužitelja, jednog jeromonaha, oca Nektarija Vitalisa. I epifimija za sine nas adžigitho merika plagmata apizoim. Želim da vam ispričam neke stvari iz mog života i da vam kažem neke stvari koje se tiču sviju nas. Da saznamo nešto što ne znamo, da vam ispripovedam nešto korisno i za dušu i za telo. Evo je nitka što bi rea. Rodio sam se u Pireju, ovde, u Grčkoj. Grk sam. Rodio sam se 1930. godine. Če? I ko je mi amo i tam vegali. Moja porodica je velika. Bilo nas je 17 dece. 17 dece. Ja sam 16. Svi su poumirali. Samo nas je dvoje živih. Ja i moj mlađi brat.
i hrišćijama. Svakako, naša vera nije ništa drugo do pravoslavlje. Nije ništa drugo do pravilno slavljenje Boga, koje je zapečatio Bog sa svojim sinom na krsnom drvetu, svojom verom i svojom svesvetom krvlju, radi umivanja naših grehova. Cela moja porodica je pravoslavna, samo je moj otac bio rimokatolik, ali nas uopšte nije ometao u našoj veri. Samo je on tajno verovao onako kako je verovao. Nisu mogla moja starija braća i sestre da ga nagovore da postane pravoslavan. I tako je i otišao sa ovog sveta, upokojio se. Dakle, moja prva sećanja iz detinjstva su kad mi je bilo 7 godina, odlazio sam u crkvu Svetog Nikole u Pireju i čuo sam sveštenika, u stvari đakona, kako poje. Prišao sam mu i povukao ga za mantiju i rekao: "Hej, pope, ja ću da budem kao ti. Lepo pevaš." A on mi je dao znak da odem i nije mi dopustio da pojem. "Ne, neću da odem. Ima da budem kao ti." On je tada naredio crkvenjaku da me izbaci na stepenište. Ovaj me je gurnuo, pao sam, pa mi je potekla krv. Otišao sam kući, majka je bila pomislila da sam se negde izgubio, negde nestao, pa me je prebila kad me je videla. "Gde si bio?" pitala me. "Bilo mi je 7 godina. Bio sam u crkvi." "Kako si otišao sam?" "Lepo, čuo sam zvono." "Aha, ja ću da budem pop." A ona udri, pa udri, pa udri. U tom se čuje moj otac, mada rimokatolik, verovao je u pravoslavlje. Kaže moje mami: "Bre, Georgija, što ga tako mlatiš? Šta ti je to dete učinilo pa ga tako biješ?" Kaže ti ona: "Rukopoložila sam ga." "Kako si ga rukopoložila?" "Proizvela sam ga u patrijarha." "Batina me je proizvela u patrijarha." "Načinila si ga patrijarhom?" pitao je otac. "Da," rekla je, "promeni mu patrijaršiju i istuci ga sada, eto i ti. Bam, bam, bam." No, ja sam i dalje govorio: "Ja ću da budem pop, ja volim Hrista." Mažem da prijeti žitonjaš, che te giro de luz al secan papá des que pesa mi chaba padres mi cantediano y pronto di po uno li mesi già in un mes ne crescia i tane. Bilo mi je 7 godina, skupljao sam decu iz susedstva, rukopolagao ih u popove, pa smo se tako igrali da smo kobajagi popovi. Moje prvo upoznavanje sa crkvom bilo je da verujem u Boga i da ga molim da mi pomogne da jednoga dana obučem i ja rasu. Ništa me drugo nije zanimalo, niti lepe kuće, niti nameštaj, niti šuma, niti more, baš ništa, ništa. Išla je da protamo kafi, hršjefika, kafi. Trudio sam se samo da volim Hrista i glumio popa i kobajagi služio, pa nek sam i dobio batine od moje majke zbog toga. Znao sam
i ispovedao tada moje prve verske obaveze. Poučavao sam narod. Sabirali su se kao vi sada oko mene i ja sam besedio, a šta sam besedio, sam Bog zna. Dakle, govorio sam im o Hristu i o raju. Pozdje Aleksar, tom romo na ton, Aleksar. Prije nas rekli šija. Sada, kad razmišljam kako sam izabrao ovaj put, ne znam. Odlazio sam u crkvu i tako izabrao i molio Boga da mi podari nebeske veličanstvenosti. Svojom molitvom sam ušao u zajednicu sa Bogom. Iz sopstvenog doživljaja sam mnogo zavoleo Boga. A poti sam i rizmu, ime poti Arapsa. Nisam znao ni za novac, ni za slavu, ni za šta. Prosto sam uranjao, molio se Hristu, Bogu našem. Moga Hrista sam zavoleo zbog jedne njegove ikone na kojoj on blagosilja. I od tog trenutka sam zavoleo Hrista, hoću i ja da postanem pop. Sveti Nektar je eginski čudotvorac, spada u najomiljenije svece pravoslavnog sveta danas i ikonice sa njegovim likom veoma često možete videti u prodavnicama i kancelarijama širom Grčke, a sve više i širom Srbije. Zanimljivo je da on spada u svetitelje modernog doba jer je rođen u relativno skorijem vremenu 1. oktobra 1846. godine. Njegov zanimljiv i dramatičan život danas je inspiracija mnogima. Već od 14. godine izdržavao se sam, radeći u prodavnicama u Carigradu, isticao se izuzetnom inteligencijom i brzo je napredovao do zvanja učitelja. Potom se zamonašio i diplomirao na Bogoslovskom fakultetu u Atini. Dobio je čin arhimandrita i pozvan je da bude sekretar Aleksandrijske patrijaršije. I na crkvenom dvoru zadivio je okolinu svojom pobožnošću i intelektualnim sposobnostima i posle samo 3 godine službovanja kao sekretar izabran je za mitropolita Pentapoljskog, bilo je to 1892. godine. Ali tada počinju i njegova stradanja. Ostarili patrijarh Sofronije poverovao je lažima i spletkama da se mitropolit Nektarije sprema da zauzme njegov tron i razrešio ga je dužnosti mitropolita bez ikakvog suđenja i sudskih odluka. I novi patrijarh posle Sofronija držao se nezakonite odluke o vezi Nektarija, tako da Nektarije provodi čitav život mirno podnoseći nepravdu i neprekidno napredujući u monaškim vrlinama. Time je zadobijao sve veći ugled u narodu i kod monaha. Umro je 1920. u Atini, poštovan od naroda i monaha kao živi svetac. 1961. godine Carigradska patrijaršija ga je izvanično kanonizovala i izdala javno saopštenje o svojoj grešci i izvinjenje mitropolitu Pentapoljskom Svetom Nektariju Čudotvorcu. Njegove mošti su danas u manastiru na ostrvu Egina. Starac Nektarije Vitalis, naš domaćin u Kamarizi, dalje nam govori kada i kako se prvi put u životu susreo sa Svetim Nektarijem, eginskim čudotvorcem, i zauvek svoju sudbinu povezao sa njim. Moj prvi susret sa Svetim Nektarijem je bio na Egini. Nisam verovao tada u njega. Viđao sam ga samo sa Panagijom i Urasi, kao što je sad vaš otac Mihajlo ovde pored mene. I moji roditelji su me ispisali iz škole i poslali u jednu berbernicu da šišam narod i da ih brijem, a mušterije su mi davale novac. Ja sam ih tako čistio četkom, a novac sam stavljao u džepove. Nije mi to bilo na umu, ali su me roditelji dali da se učim.
Međutim, slušao sam puno o Svetom Nektariju, ali nisam verovao u njega. Jednog dana me moj gazda i njegova žena povedoše sa sobom da idemo na Eginu. Tamo smo, dakle, zaista ušli na brod. Bila je i neka vlahinjica sa ovčicom, sa plavom trakom oko vrata i sa zvoncem. Pita je žena moga gazde, gde idete? Kaže, ona, idem na Eginu kod Svetog Nektarija. Imali smo jednu ovcu koja nije imala mladunce, pa smo mu rekli, ako ojagnji jedno ili dvoje, donećemo ti jedno. I ojagnjila je dvoje. Čudo Svetog Nektarija. I poneli smo je tamo. Čim smo sišli, jagnje su joj ukrali. Ah, ovčicu sam donela svetitelju. Jao, ah, ah, kako ću sad da idem svetom pred oči? Vratit ću se u Tinu da donesem drugo jagnje. Šta to tamo u viču? Bio sam tada više neki kaluđerčić, a ne dete od 15 godina. Šta je, šta je? Kažu mi, jednoj ženi su ukrali jagnje, a drugi dodaju, e, da se nađe dobar ražanj, pa da pojedemo jagnje. E, jadna li si, kažem ja toj ženi. Popesmo se na jedna zaprežna kola i kako smo se popeli, bio je jedan zastor od ozgo i vidim jednu ikonicu koja se klatila. Bio je jedan konj, pa je išao tako klaj, klaj. Pitan kočijaša, kakva je to ikonica? Sveti Nektarije. Nije vladika? Ne. A ja vidim da nema odežde kao što imaju drugi u bojama. Kaže mi, on je sveti. Jok, nisam verovao i dalje. Stigli smo u manastir, video sam crkvu, grob, pokazali su mi njegovu keliju. Nikakav mi utisak nije to ostavilo, zaista. Izlazim napolje, a bio je čisti ponedeljak 1948. Koliko je to godina od 1948? To je bilo tačno pre 67 godina. Nije bilo sveta, nije se još bilo raščulo za Svetog Nektarija. Izađe jedna monahinja, kao što sam ja sada monah, i ja joj kažem, zvala se Nektarija, kakav je ono grob? Svetog Nektarija, bio je vladika, napravio manastir i sve okolo. Ode ona. Nikog nema u dvorištu gde je grob. Odem do groba, dakle kleknem napred prema glavi. Sveti Nektarije, kažu da si sveti. Ja ne verujem. Da bih ti poverovao, treba da mi kažeš dve reči. Da ili ne. Ako je da, da ću postati pop, čekaću. Ako je ne, da ne čekam. Meni je 15 godina. Hoćeš li odgovoriti? I tada čujem kuc-kuc u grobu, sasvim tiho, na svom uvu. Čujem kuc-kuc. Unutra si, reci mi, poviče. I odgovorio mi je Sveti Nektarije iz groba. Dete moje, postaćeš pop i dobit ćeš i moje ime. Tada sam se zvao Vasilije, a kada me je mitropolit rukopoložio, dao mi je ime Nektarije, kao što mi je rekao Sveti Nektarije. I tako posle sam ga video i na groblju, a tamo su bile kaluđarice. Zamisli, pojavio se sveti, kazao sam jednoj, šta da radim? Kaže mi igumanija Kasijana Papadaki, sakrita, koja je putovala sa nama. Idi na grob, uzmi ulje iz kandila i pomaži se, pa će ti se sveti javiti u snu i uputiti te. Vratili smo se iste večeri, znači utorak, i u snu vidim da sam u njegovoj sobi. I na krevetu vidim Svetog Nektarija. Na zidu sam video jednu ikonu,
koje u stvarnosti nema u njegovoj sobi koju sam prethodno obišao. To je ikona svetog Konstantina i svete Jelene. Ruka svetog Konstantina je bila tako sve živopisano kao inače, pa sveti Nektarije, koji je bio čovek, uzima ruku svetog Konstantina i okreće je tako i kaže mi: ti ima da kopaš van crkve svete Varvare u Egaleovu i naći ćeš ikonu, pa je nosi svojoj kući. I tako sam narednog dana otišao, kopao i pronašao ikonu, odneo sam je kući moga gazde, očistili smo je, a bila je napukla po sredini, valjda udarca motikom. Uzeli smo osveštenu vodu, natopili vatu i očistili ikonu i zaista smo videli da su bili sveti Konstantin i sveta Jelena. Odneo sam je jednoj moje sestri, Evgeniji, koja je sada upokojena, a i tada je bila na samrti, pre mnogo godina. I čim sam došao, moja sestra se digla, bilo joj je bolje. To je ista ikona koju imam i ovde, sveti Konstantin. To je početak kako sam upoznao svetog Nektarija, a njegov život je zaista veliki, čudesan, pun ljubavi, pun vere, veliko blagočešće koje nagoni i najnevernije k tomu da veruje i da savije kolena i da mu se klanja. Ovde je jedan komad od rebra svetog Nektarija. Kelija svetog Nektarija čudotvorca u manastiru na ostrvu Egina, u koju je starac Nektarije Vitalis kročio prvi put 1948. ili, kako je sam malo čas izbrojao, ravno pre 67 godina, danas je sasvim ista. Brižljivo je čuvaju i održavaju monahinje ovog manastira, dozvoljavajući posete nekim posebnim gostima u koje su uvrstili i našu grupu. Kelija je ovako izgledala i kada joj je njen stanar poslednji put napustio da bi otišao na pregled u atinsku bolnicu Aretion, gde posle dva meseca bolovanja predaje dušu Bogu 9. novembra 1920. u 74. godini svog zemaljskog života. Ovde se čuvaju lične stvari svetog Nektarija, njegove knjige, papuče, pribor za jelo, ikone po zidovima kako ih je on sam rasporedio, jedan prastari umivaonik iz vremena kada nije bilo tekuće vode u manastiru, a tu je i njegov mali salon u kome je primao goste. Tu je on proveo poslednjih 12 godina svog života. Malena kapela posvećena svetom Nektariju čitavog dana prepuna je hodočasnika koji sa svojim sveštenikom, kako je uradila i naša grupa, ovde pred ikonom i moštima čitaju tropar svetom Nektariju Eginskom za pomoć i dobro zdravlje. Plafon crkve je popločan skupocenim kandilima koja poklanjaju zahvalni molioci. U uglu crkve, gde se nalazi čudotvorna ikona svetog Nektarija i koji nismo imali dozvolu da snimamo, gusto su poređani i vrlo pažljivo sortirani da bi ih u malom prostoru stalo što više bezbrojni pokloni hodočasnika.
Tu nema ni pedlja slobodnog mesta od zlatnih lančića, prstenova, krstića i drugog nakita, koje poklonici skidaju sa sebe i poklanjaju čudotvornoj ikoni. Ima i novca svih svetskih valuta. Jedan deo zida okićen je oficirskim epoletama, ima ih na stotine, najviše onih modrih mornaričkih sa zlatnim prugama i zvezdicama. Tu mornarički oficiri sa svojih ramena skidaju ova najviša znamenja oficirske časti i bacaju ih pod noge svetom nektariju, zahvalni za uslišene molitve tokom ko zna kako i koliko burnih doživljaja negde na otvorenom moru. Vraćamo se ponovo o starcu Nektariju Vitalisu, koji nam govori o raku koji je sam preživeo. O karcinos. O karcinos, ne prepiram do foloma se. Ne treba da se plašimo raka. Rak nije prenosiv. Ne treba da se plašimo da ćemo se i mi razboleti ako razgovaramo sa nekim obolelim od raka. To je proba ili to je iskušenje. A sa druge strane, mnogi ljudi se stide da kažu da boluju od raka, da imaju rak. Ne treba da se stide, nije to ništa. Umrećemo. E pa šta? Bilo da umremo od raka ili padnemo pa nastradamo ili nastradamo od neke druge bolesti, jednoga dana ćemo otići, bilo mladi ili stari. Nema potrebe da se plašimo pa da govorimo ja umirem, pomozite, teško meni, odoh. Ne, ne, ne treba ljudi to da govore jer je strah iskušenje. Đavo nas navodi da se plašimo. On govori, eto, Bog ti je to učinio. I kažu još, vidiš li ovu ili ovoga? Bog se naljutio, zato imaš rak. Kažnjava li Bog? Bog ne kažnjava, draga moja braćo. On je pun ljubavi, to je proba. I neki koji ne veruju govore, zašto imam rak, pa me boli i tako dalje. A šta mi govorimo Hristu? Pitamo, zašto sam baš ja dobio rak? A da li ga i nešto drugo pitamo? Jesu li nas razapeli? Jesu li tebe razapeli? Zaboli ti gvozdene klinove, gvožđe? Ne, nisu. Jesu li ti stavili trnov venac? Jesu li ti proboli noge ekserima? Ne, nisu. E pa dakle, zašto mene pitaš kad sam ja toliko pretrpeo, zar ti ne treba da trpiš? Ti si grešan, ja sam svet, sve svet. Zato ne treba da ropćemo na Boga zašto si nam to dao. Istrpimo sve što nam Bog pošalje, dragi moji. I toliki svet koji je pobijen, i toliki sveti hrišćani koji su poklani i koje su pobili, zar je njih Bog kaznio? Ne, nije. Telo je tlo zemlja. Naše telo je prah zemaljski. Od praha nas je sazdao Bog i opet ćemo jednom postati prah. Shvatate li to? Da, tako je. Treba dakle da saosećamo sa obolelima od raka, da budemo uz njih i hrabrimo ih. Zašto? Hoćete li da i nama bude tako, pa da neko dođe i plaši se da nas usluži? Ne, nećemo. Treba dakle da budemo uz bolesne u svakom stadijumu njihove bolesti i da ih čvrsto grlimo u njihovom bolu, dragi moji. Kažu da se u manastiru Svete Trojice na Egini, koji je obnovio Sveti Nektarije Eginski čudotvorac, i u njegovo vreme sakupljalo mnoštvo sveta koji je želao da bude na liturgiji sa njim, da čuje njegove besede i pouke. Ali svakako da je danas posetilaca neuporedivo više. Unutar manastirskih visokih zidina nalazi se pravi mini grad sa česmama, trgovima, uličicama, terasama, dve velike prodavnice suvenira i mnoštvom mesta gde se može udobno sedeti i razmišljati u svečanoj manastirskoj tišini koja ovde vlada uprkos tome što su posetioci brojni.
U manastiru uvek boravi nekoliko devojaka ili žena iz Srbije, koje se ovde mole i za uzvrat pomažu monahinjama. Još desetak žena iz Srbije dolazi u manastir svakoga dana u 6 sati ujutro, čim se otvore manastirske kapije. One spavaju negde u blizini, jer još nemaju blagoslov da spavaju u manastiru. Te naše zemljakinje su nas i dočekale i ugostile i pričale nam o čudima koja se dešavaju u manastiru. Od njih saznajemo da je posetilaca iz Srbije svake godine i svakog meseca sve više. To je primećeno i u manastiru i veoma se poštuje jer se smatra voljom Svetog Nektarija Eginskog. I ovaj manastir šalje neprekidno priloge siromašnima u Srbiji. Starac Nektarije Vitalis dalje nam govori o duševnim i psihičkim problemima. I prirazmi pripavljamo. I prirazmi i nekimi i opri maštiraži odjavljamo. Iskušenja su ono čime nas đavo kuša da činimo zlo. Neki kažu da su neki đavo imani, da je đavo, Bože oprosti, u njima i da oni ne znaju šta govore. Ne, nije tako. Radi se u stvari o probi Božijoj. Dopušta Bog đavolu da nas kuša da bi video da li imamo veru. Đavo imani se zovu zato što odista i jesu takvi. A kod nekih drugih se radi o psihološkim problemima. Mnogo čega i mnogo šta pojavljuje se kod čoveka. I oboleli, oni ne umeju da se ponašaju, ne znaju da se ophode, jer su bolesni. Dakle, postoje i psihičke bolesti, duševno oboleli. I to su probe koje Bog daje nekom čoveku da bismo dobro sagledali šta je čovek, da bismo rekli, ajde more, neću više da grešim, neću ja više da tvorim sagrešenja, nikakva. Dakle, duševne bolesti su za nas zaista Božije probe. Ta psihika problema da peče antropos, molno me prosevši. I od takvih psihičkih problema koje čovek ima, samo se molitvom može osloboditi i otići od njih. Danas ovde dolaze mnogi i mnogo puta iz Srbije i puno se troše, muče se, umaraju. Koliko vam časova treba da stignete? 12 časova u autobusu. Tim lepe to, tim lepo men. Tim lepo mele emisi hristijani. Šta vidimo da imaju u sebi ljudi koji dolaze iz Srbije? Oni dolaze kod starca, kod Svetog Nektarija i tamo idu. Dakle, šta vidimo? To je vera koju ti ljudi imaju i žele da se spasu, ali imaju kao pribežište svoju crkvu. Mogu da dođu kod Svetog Nektarija i kod starca, kod kukavnog starčića, dolaze da mu kažu, pomozi nam. A šta ja da radim? Uzimam vaša imena, sad sam naučio da čitam srpska imena i stajem pred ikonu Hristovu i u snu, noću se budim i čitam vaša imena i molim se za vas da vam Bog pomaže, da vam daje zdravlje, radost, sreću, da izbegavate opasnosti, ratove, da imate mir, da vlada ljubav u vašim porodicama. Eto, to radim. I eto, neko me pita, zašto Srbi dolaze ovamo? Dolaze zato što nepokolebivo veruju u Boga. Veruju da će im On pomoći, shvatate li? Nemojmo se žaliti, dakle, jer je to zaista nedostojno čoveka. Prepina ima što se o meni,
Treba dakle da smo posvećeni molitvi da bi nam Bog pomogao. Molitva je važna, vi i svi mi da se molimo, neka bi dao Bog da i ja imam takvu veru kao i vi. Veoma je velika vera, vaše blagočešće prema Bogu. Pokazujete da ste istinski skromni ljudi. Gde ja da budem tako skroman i smiren kad sam u poređenju sa vama gord? Poznati grčki istoričar i pisac, arhimandrit Ilija Mastrojanopulis, zapisao je: Sveti Nektarije je u svakom pogledu bio istinski duhovnik nadahnut Svetim pismom, Svetim ocima, molitvama i ličnim iskustvom. Biblijski i svetotački tradicionalan, ali koji je isto tako i bio istinski savremen. Uvek motivisan evanđeljem, on se interesovao i dobro razumeo i u savremenu psihologiju i medicinu. Sveti Nektarije nije tako poznat svetitelj danas u Rusiji, a u Grčkoj je proglašen i za pokrovitelja bogoslovskih škola. U Srbiji njegov ugled neprekidno raste, a u proleće prošle 2014. godine Srpska pravoslavna crkva dobila je i delove moštiju Svetog Nektarija, koje su smeštene u sabornom hramu u Sremskim Karlovcima, drevnom mestu Srpske bogoslovije. Tom prilikom vladika Vasilije Sremski, zahvaljujući se Grčkoj crkvi na daru, je rekao: Od danas će i u Srbiji mošti svetitelja Nektarija Eginskog biti dostupne svim ljudima koji će uznositi molitve pred njegovim moštima i mi blagodarimo Bogu i Svetom Nektariju što je došao među nas da bude na našu polzu i spasenje, ukrepljenje svih iz eparhije Sremske i srpskog naroda i svih pravoslavnih naroda, da bude na isceljenje i ozdravljenje bolesnih.